Ćao, dobrodošli u moj novi video. Danas pravimo pržene paprike sa tikvicama. Upravo pržimo tikvice. Zatim dodajemo paprike. Paprika šilja u pitanju. Posolimo po ukusu. Promešamo s vremena na vreme da lepo porumeni sa svih strana. I ovako izgleda kada je gotovo posno jelo koje se za čas spremi. Prijatno!